Amo čo? Ti nam ponuka Arme, aj molite se onda položi Arme da nikako samo malo. Ajde. I piki. Rašistim. Apsorbirali smo. Čak smo i paralelne kvinter. Jebi ga, mala priča, moramo biti pristojni. Treba će nam ovako koji šefovski. Svi se slikaju s Rafom, di sam tu ja? Ja sam se sitija. A di sam tu ja? Di sam tu ja? A da pjeva. Ponovo! Blago mome, oku šta te gleda. Ili se šta? Ima ljudi šta čitaju Susana, pazite. Čitaju Susana kakve knjige. Sad kriva nota, kriva obaveznost. Aj ponovo. To je to.